Io scuola, c'è capi di papà. Io scuola, non mia mamma più nulla. Non mi sa, non mi sa. Vuole l'archetto? Dopo l'altro. Dopo l'altro. No, stai. Ti stai una cupola. Brocina, lei. Ne pa u pekari tu. Ja. Pa će nešto lagano jest. Ja sam umorna, nisam se ništa naspavala, Boga. Što se naspavao? Eto sam ova 4 sata sam spavao. Baš ono, jedva gledam, Boga. Zato što je ona me budila, znaš. Jes poželila vodu svoje. Ja. Ja sam mislila zaspat će do sad, jutro sumalano je, kako viđe, ajno razbudu se. I nisam znala da je ovoliko, već pola 11 gotovo. Nije čudo, u 4 smo došli, 4 je bilo, ja. Nju si postala kod koni po mlijeku. Ja da mi donesem mlijeka i papira. Nedelja ne radi danas ništa. Dok se ona s drugaricom malo tam vidi da... Je li je ponijela poklon? Pa ne, u kolima ne je. U kolima. Molim, eno ajna. Eto ti ajne. A ja ću, sjeti. Oj, bolje mi kosti. Imamo danas, znači, auto ispraznit. Ljubim je. Imam ja nego... nešto malo podmiri u auto. Oj, žene. Vidi odjeći. Ona mi uđe... 3 litra mlijeka mi poslala. Tortu napravila. Amina napravila tortu. O, jesu lijepe majče. Vidi šta si dobila. A? Ej. Tu će je kolač. Ona pravila. Jesu lijepe majice. Prije slatke su. Dala. Oj, ljubi mama. Jeste se grlile? Jesmo. Bila ko njeni sobi. Oj, ljubi mi je. Vid, mesa mi poslala. Pa treba nam možda. Ne treba, sine, ima mama. Samo danas. Samo danas. Eto ja papira. Evo. Eto ti na majicu. Sam da ja ovo odnesem. Sad ću. Ajde ići. Sinja, evo tebi. Čim ispraznim auto, trebalo bi punit kutijama. I onda, sve što može stati u auto, trebalo bi opet napunit auto. Sutra će nam doći ljudi da postavljaju ja. Vrata. Garaž na vrate, mora malo slobodit mjesto u garaž da mogu ljudi raditi. Tako da ti je nešto si slekala tu. Ali nije od... Pa moguće, da nije... Nije čudo ništa. Prvo štimen kao se napravi. Počeo. Aj, kolačić je pravila. Jela sam jedan, ukusna. Koni bravo. Jeste se djeca naspavala? Jesu. Da vidi što ti nije. O, šta li je jela? Hoćeš prvo jest to, pa sad ću ja zauti. Ja stavila malo mlijeka, mi bilo u frižderu, ali nešto mi je sumnjivo. Bilo. Ja neće ljudi sutra doći, preko sutra će doći, a sutra idem ja sa onim da sedim ključ da preuzmem. I da uđem u stan. Bog s tobom. Ja. Može, svi ćemo sve. Sutra idemo svi. Svako ako ste kod kuće. I sutra ćemo, uzet ćete one spiskove svoje da odemo u knjižaru. U stvari ja ću ostati s vima. No mi zovemo stan sutra. Mi. Uzet ćemo ključ. Uzet ćemo ključ i hoćemo, prenijet ćemo puno stvari. Prenijet ćemo sve ove kutije iz stana. Selimo stvari, ali nećemo još preseliti mi. Tek za mjesec dana. Odnijećemo stvari iz garaže i sve. Ja, znaš. Ja. Trebam
pisat menci da vidim možda doći 30. Što kombi uzimam 30. Ja. Da prevučem dvije seće iz garaže. Kad mam nek dođu, neki da jadela na kafu. I da ovaj ormar iz dječje. Tako iznim vrat me najmali. Sa stolažama. Tamo, mi ćemo sjediti. Ovo je dvojica. Ako bude, on mogu od posla. Šta ćemo s komode? Komode? Ćemo novu spava. O, kako? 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 Ne bi ja. Kogod je vidio ovu komodu, onaj, pišu mi kaka je lijepa. Boga. De, no, šta će sad, opet i kad budeš našu, naćeš sličnu neku. Šta joj fali? Ništa. Ajde, nije imao volju neku drugu. A... možemo mi lahko zamijeniti kasnije. Jedi, pa vićem, ima mjesec dana do sline. Pa vićem što će. Ja. Cvijet mi je uveho, to ste vidjeli. Još sam zalila, bogam, kad sam krenula, ali džabe, ono, zraka nije bilo. I skroz sam ga ošišala, evo. U, pa eto, ima zelenih. Pa nema, ba, to sam ja ošišala. Pa neki, nego opet sad će to krenuti. Krenut će on je stvarno dobar. I tamo drugi, i ovaj se otrcu. Nema veze, krenut će to opet. Nego samo najnaspijem ja uzdjelu vode i stavim saksije i da ono upije koliko mu treba, znaš. Pa ima ova jedna plastika. Opet ću sutra i... ima ova jedna plastika, ali tu staviš vodu, staviš i cvijet i tu samo ide kolako. Ko ptičica ono dođe, možda to ima u tediju da se kupi. Ka, poka. Ima i tu, a ima isto i onaj pis. Vidi ljubav, tam sjedi, jedi, namaš, sjedi, jedi. E, eto mrviš, eto su mrvac, pa. Ajde. Eto, bravo. Samo sredini i to pomalo. Da. Ma je li dobro? Ja. A što tiče puta, dobar je put bio. Samo što smo mi... što ćeš zbog djeci? Moraš svakom udovoljiti, svakom djetu pauzu udovoljiti kad hoće. Ne, je sad najpojedinačno, svi su oni zajedno, njih dvoje zajedno išli. Obav što trebaju, onaj, puno pauza je bilo. Kad Dijana hoće nahraniti malo, moram ustati. Ja. Pa lijepo nam je bilo i pauzama, nismo se... ali je daleko, predaleko. Boga. Kaže, ajdi, neću se smijet više usudit ovako. Pa najveća je pauza bila ona, kad smo jeli. Pa jeli. Te je povuk. Ajde, onaj... et ispade je napad punula. Neke očitiću, ja, sve kasnije. Zato nam vrišti. Sad će njoj mama napraviti nešto. Dvije trećine puta je zbog djeci, a kasnije sam zbog sebe pauze pravio, nisam više mogu. Duboko smo u noć ušli. I sve je bilo dobro dok je dan bio, ono, pričali smo. Planirat ćemo lijepo puta i odavde, odozda. Negdje prenoći sljedeći put. Dobro je bilo onaj, u danu, hoću reći, djelovut je i onaj energy popiješ nekad i ono, pričali smo i sve. O, ti otvoram je oči u šaraš po putu. Ja kažem njemu, ajdi ne, rekao, ti po pola, jel tu nema nikog, rekao, iza pa ti nema, po pola, ali po sve linije ove ideš. Kaže on, nije kaže, nego zaspijem onaj. Ma što zaspiješ, ja sam stišla u ne. Joj, ja sam se bila prepala, Boga, sam rekao daj kući do cajro. A nije, pa nikada ni dobro, bat gander. Četvr trak je nigdje nikog, znaš. Već ono, u Frankfurta smo prošli. Boga mi se umoran bio. Ovi godine ko nikada bi bao štijela po cesti, ja ne znam šta je.
Od Nürnberga do Frankfurta 80 se vozi. Sve su žute trake. Nešto je dugo mi je bilo onaj i kroz Sloveniju i kroz Hrvatsku, ono nikad prijeć. A u Njemačku da ne pričam. A ja sam, kad smo kretali, šalim se, krećemo iz Sahare, a na nevrijeme ćemo naletiti ispod Alpi. Ibi. Ja, baš je bilo. Kiša, oluja. Ovdje je tako svježe danas, inače u ova doba, ono, dole u Bosni već ugrije. A ovdje je ko oblačno, već friško. Aj nić, dug srca obukla, išla. Ovdje me boli, kad je išla u pekaru, ovdje me boli jako u vratu. Evo ova žila. Sad ako Bog da povati stvari, moram uključivati mašine, savijat haljine, ove stvari povadit za kuhinje, što je. Flašce sam sinoć uključila, ukislo sve. Znači više kako ono dvije torbe mi ovako sa strane, pa izvadim hapicu ili sokić, ne znam. One flašce samo vidjeli ste malo ono sa perem. Da je možda potrajalo još da smo morali 2-3 sata, ono bila robija. Boga, pa curca se u kaki, ja onako u sjedištu je mijenjam, ne mogu da čekam, već ono je pocrvenla je guza bila od... Kud, ja imam problem, ne mogu da zaspijem u sjedićem polišku. Ja, ne mogu nikada, ne preva, već više toliko ono premorena budem, pa zato ja sam me vrat i boli. Pa ne mogu da zaspijem. Ja ljubim, mama. Ako Bog da... Sutra ja imam, eto to svašta u planu i trebam otići u Penny kupiti onaj voća, povrća, krompira. Da joj napravim neku hapicu dobro, možda sa tikvicama, jel? No ješi, mama, ovo je leka. Mama, oni su mi pošli još i krompir staviti. Joj, ljubi. Imam Boga, drugarice, nema ih niko. Ona je provjeravala i garaž naš kada smo mi bili tamo. Svaki dan odje do garaže, slika nam. Ja. Polaža, raspored u garaži i pošalje. Ja. Jezboga. Ed, nisam sjetila ključ da je dan nešto cvijeće sad. Ja. Nisam sam, nije mi uopšte naumpala jer znam, hajde reko, zalila sam Begi, neće njem ništa, nisam nikad. A šta je zbaštelju? Ja, oh. Sad ćeš ti nabrat nama tamo, sam da nije uvela. E, pa ima krampira bašt. Pa dobro, ne treba meni, ja. Ali danas probi šta ima. Ja, može. Mogu s tobom da mogu. Može, otišemo danas kad završim auto. O, znam se koliko ima. Da radi, prodavnica, ja bi išla, odšla, prošetala sa Iman. Hoćeš i ti s nama bašt? Neću, imam ja posla. Znaš koje stvar trebam... Savijati, razvrstavati, puna su kola stvari. Neću nije sad ići, kasno je. Ne znam, vidjet ću ja u toku dana. Ja ću čim ona zaspije, ako uradim, da legne. Daj ti mi kafe. I sebi ću za drugu. Kosti, ljubi, mama, pile moje. A ne moš se više ni spavati, ja sam već 4 sata spavao. A sam uši i slegao. Hoću samo da vam nešto pokažem. Kad ćemo krenuti odavde na godišnji, na najvisočijoj je bila hoda. Ona, jedva prstićima možda ja. Doticala. A vi sad sad je koljena. Maša da narasla, pa narasla narasta, sam polijepo. Mama će narast dok mi dođemo. Šta hoćeš ti? Nije to onaj, znači 10 dana. Spalo je ovo, hoće ovo. Nije, neće. Gdje da je smoki, ne imaš joj gdje smoki stavi. Pa što nešto vinto, nešto hoće? Ma ništa ne hoćeš, samo druga. A, zalijepio se u ruku smoki. Najbolji je onaj veliki. Možda da počne udarati. Onaj njega cijeli pojde, onaj štap.
Još pijemo kafu. Ne žurimo. Ja sam ljudi video, sad... Pored crtani. Sad brojimo. 9 dana sam još na godišnjem. Toliko nam je žao kad dođem svaki put. Hvala Bogu da nam bude lijepo. Ja. I ne stignemo mi... Mi smo trebali otići dole kod Muratovića, kod rođaka Muji, oni Jelene obić, pa smo htjeli s djecom u Zološki. Ali, znaš kako, koliko god imaš danog, ti rodbinu. Nas je rodbina, hvala Bogu, velika, komšije. Bila sam se dogovorila s Ajninim, onim djecom iz razreda i... Dok ti obiđeš sve... Sjećaš se, i to nisam, nisam ja stigla. Pa, još ti u videu rekla, znaš, da govorit ćeš se s njima. Pa ja, pa nisam stigla, da smo još može se, ko, pet naš, dana, na ljudi, da stvar mi volimo, onaj, se družiti sa svima i razgovarati, šta god hoći, slikat se sa nekim onima koji nas gledaju. Ali imamo, na primjer, obiđemo prvu rodbinu, pa onda bolesne, pa komšije, pa... I tako nam prođe naš odmor. Ja. A možda kažem, htio sam reći, sve što je godišnji, a hvala Bog, svaki nam je lijep na svoj način posao, kad dođemo, sve nam je teže. Što bolji bude, sve nam teže ovdje bude kad se vratimo. Pa naviknut ćemo se već sutra. Ti nešto hoda po zidu, to sitno. Oj, mene vrat, Bog, ne mogu da se okrijem. A, pauk. I sad kad gledam ovaj video današnji, o, što sam objavio. Ja. Pa kako, no... Znaš, s komšilukom lijepo, čovjek, zdrav odnos. Kako lijepo ima, toliko me raduje to. A još se nešto desilo u Kovačima, već nam drugi možda dan odmora. Da Bogom se nije desilo, ali hvala Bogu da sam se tu zadesio. Nekad ću možda kasnije ispričati šta je bilo. Mislim, nije, možda ni za priču, ali svi su Kovačima čude za to, ali sam tih dana. Nažalost, desilo se to, ali lijepo što sam se tu zatekao. Kodaj te Bog poslao je, to. Nešto se desilo, ali pričat ćemo nekad kasnije, dok se sve smiri, oporavi i tako to. Viš kako zalijepio se onaj smoki za ruku i ona ovako od vodu trese da mi je stala. Pa tu mi, mama, tu mi. Makino. Ja, Dijani, baš govorim, situacija koja se desila je situacija koja sam ja na stotine puta doživio. Ali niko to ne zna, niko ne vidi, niko te ne smatra herojem, ali kad se desi to javno, e onda, znaš... Drugačije dobije to. Imao si puno takve situacije u životu. Znaš, zato kažu i rate i tajne i javno neke dobre stvari. Ima sve svoje zašto. Ja. Popijemo kafu pa ćemo lagano krenuti stvari. Ja ću tebi iznos stvari, ti raspoređujem. Ja. Šta. Fino, ono, sve složilo sam, valjao sam brat sve na svoje mjesto. I hvala Bog pa smo ostali u ovom stanu još mjesec dana, šta bi da smo sad kupili? A onaj kad pita, gdje ste će reći kuću znajmo. O, ako je bilo skupa će reći dovoljno. A ne mora zna da smisliš. Ali eto, hvala Bogu, onaj, sutra kad odemo po ključ, ući ćemo tam da vidimo šta ima. Jer već do kraja mjeseca će doći tamo i kuhinja i sve. Ućemo svi zajedno, žena. Ja. Poveći mi. Čukile. Čekaj, svi imam i papire, hod. Ili čuvajmo šumu. Priste na elektronsku poštu. Gledaj ti, šta rako. Ajde.
Imamo povećanje. Frutek. Ivan Andrić. Da vidimo šta je Ivo pisao. Sve što smo mogli pokupovati za ove naše trgovine u selu i frutika, to smo kupili. Ma dovoljno. Nek se ne navikava, nema ovdje. E, sad baba mora kofer. Ajmo ekipa. Ajmo ekipa. Ajmo. Idemo. Uoba, jes teško. Hajde, ponesti nešto. Ja ću da nešto. Hajde, usopći ćete. Ili kje se, eto lagano. Ja ću nešto, ja se. Evo, tu. Ja ću ovo. Ja. Onda. Joj ljudi, zamal da pregazim kolid. Dijana me objesila. Ha? Kolica uzunio, zamal da ih pregazim. Oh. Joj, Dijana, draga, znaš šta mi se desilo? Šta? Kolica gumom. Znamo da ih pregazim. Pa jesam. Ja sam. Pa nisam sreći. Ja si ozbiljno, Dijana. Pa ozbiljno, vidiš ovdje. Pa dobro, hajda, nisi slomio šta tu ubiju. Ja, vidiš, malo, ali sve vrije. To je tršta da nakačim. Sreća pa ništa. Zunio je normalno. A kako pin? Ovi ostavio i kak sam s kolima. Dobro je da se nije šta slomilo. Sad ćemo to. Dobro je to.
ne znam kako bi naučite. Prvo mi je to bilo. Pa jes boga, bi me šlago strepio. Šta će mu te, šta pomjerilo? Ovo nije ide ovako, jes? Mhm, jes. A ovo ko je skopio iz? Vidiš? Nisi veli da je s jedne i s druge strane? Pa ne, kad sam gumom došao do otle gurno. Dobar. Ćao. Što biš vam rekao? Sreća. Nih je haft. Kao što si bila. Pa ja ću to napraviti. Ma samo ostavi sad. Eto žena, pa ti opet prekontroliš. Ovo nam ne treba, ovo možete da te ravaš. Kad budem vozila... Kako ti ova ručka? Čekaj, će sam ovu ručku. Sti uzela, nis? Evo ti. Ko što bi Nena Naza rekla, imala bi dvoje. Ja, kad nešto pokvarim, kaže ona, e sad imaš dvoje. Jedna nova i stara. Sad mi valja skinut to s krova i stavit u kutiju. I tamo složit u podrom. Šta valja? U novi kad budem. Ovo skin. Šta malo pomoći. Stojati, može, bilo bi dobro ovako da mogu, ne može smetati, ne može ući. Uvijek stoji sad. Aha, ti nije raskupiš. Izvadim ovaj sportski dio, vidiš ovo, ovo rekao da čuvam u kutiju televizor, on je u stari. Moram ovo čuvati u kutiju. Hm? Opet i u novom tam podromu. Ovako u kutiju ostavim. Ja. Vidim? Ne mogu. TV! Ne može. A može u kompju TV. Ja mislim da on može stat u to. Ali ako ne moram kutiju više stavljat ovu plastičnu ruku. A to? Pa to ti ne treba sad više. Ali nek stoji ti ove šine, ne moraš nje skidat, ha? E, šta će naš da zvižde, ja? A one zvižde. Dobro. Kako ladio? Aj, ne moram i sada, planirat neka. Ma ja, odmaraj se sad. Sutra, preko sutra. Nije, danas moram kofarsko. Ima sine ovako, ove, aj stavit ću ovamo šta. Siće. Ju, ispalo mu ovo gore, ova spužvica što briše i htio nas je vratit. Da nađemo. Mm. Ne, se to briše što se lijepi na to i tako. A ne dobu štipnica, a kako se igraju s ovi? Samo reko napolju mora, to je glasno. Idemo sad sret, ovaj nerid. Ne možemo ni vrata sad pa. Jedan kofer na polju stoji. Ja, ovo sad u armare pogurat.
dječje stvari. Gdje ti ona jakna što ti kaš Ajna dobila? Aha. Nova jakna. Uh-huh. Tu ona je komina na Facebooku, tamo podijelit ću tu grupu. Komšinica i drugarica mi prodaje polovne stvari za djecu. Ima svašta nešto. Ona je Emina Mujagić profil, a na tom profilu objavljuje to što prodaje. I kaže, bude markirane robe i svašta nešto. Eto. Tako igračke i... Pa eto, ko hoće, može naručiti sigurno, može se dogovoriti sa njom sve. Ja, kaže, imam bundicu jednu za Ajnu, ona probala, ta mam joj zimska, baš je dobra, lijepa. Nova jakna, eto. Dala je, zaima nešto. Zaima, ima jedan kokletić, ali ne znam gdje je sad. Kaže da si imala više vremena da pregledam nego smo mi pile kafu i... Zaboravila, kad odem sljedeći put, ponijeću kameru pa ću sve snimit onda. Drago mi što si ovu ponijela, taj organ i deku. Ja. Jel sad... to ambasador kad je? Moram oprat, ali najvjerojatnije u novom stanu, tam da ću u novoj mašini proprat ovo sve. Trebamo mi za... novu posteljinu kupit. A za ovaj organ moram na onu posteljinu na... Ili ću u Jisku kupiti ili ću naručiti, ne znam, možda je najbolje u Jisk kada odem. Tu je dupli organ, mama meni kupila i navlaku rozu, onu čupavu, sam što Sajdinu ne sviđa, ne da rozu. Te baš ljašti. Pa sam ostavila da stavim dole u kovačima na dupli organ. A ona je sebi naručila ove, znaš kakve su lijepe roze. U njej je bio namještaj, bit će lijepo u mami. Nove vake iste roze imaju. Eto, ljudi, vidimo se onda neki drugi put, hajde. Na puno posla oko ovog. Ja, hajde, vidimo se. Ćao. Tu smo ga stavili.